Srpski školski sport ponovo je u vrhu svetske košarke. Na to mesto su ga pre 2 godine postavile učenice gimnazije Žarko Zrenjanin iz Vrbasa i učenici Sportske gimnazije sa srebrnom i bronzanom medaljom. Na vrhu ga je sada održala još jedna bronza i još jednom Sportska gimnazija. Košarkašice iz Beogradske škole na svetskom prvenstvu u Francuskoj ponovile su uspeh svojih nešto starijih školskih drugara i potvrdile da Sportskoj gimnaziji nema premca na ovim prostorima. I na Kipru 2013. i sada u Limožu uz svoje učenike bio je profesor fizičkog Andrej Stanujević. Ovo je, mogu slobodno da kažem, najbolja ekipa po ponašanju, vaspitanju i svemu ostalom. Ja sa ovom decom, ovim devojkama zaista nisam imao apsolutno ni jedan jedini problem. Dakle, nikad se nisu bunile, ni zašto je hrana ovakva, ni bilo šta, nikakvu primedbu nisu stavljale, uvek tačne, uvek na vreme, bez ikakvih problema sam bio sa njima. Dakle, ovo mi je bilo najlakše što se tiče grupe dece koju sam vodio. Mnogo teže bilo s muškarcima, ali su i oni osvojili bronzu. Imali su kvalitet kad smo bili na Kipru pre 2 godine, ali ovde zaista nisam imao nikakav problem. Evo i direktor i ja smo zaista prezadovoljni ovom decom, iskoristio sam i pohvalio ih na nastavničkom veću. Zaista sve u najboljem redu je bilo s njima. Žale ove devojke za propuštenim šansama u polufinalu. Žale za prilikom da za svoju školu osvoje svetsko zlato. Međutim, nijednog trenutka ne podcenjuju svoj uspeh i sve ono što su uradile u Francuskoj. Od početka smo znali s kim smo u grupi i odigrali smo sjajne utakmice, sve smo dobili preko 30 razlike. Poslednja je bila Indija i s tim smo narušili naš plasman u osminu finala u kom smo igrali protiv Irske, drugim iz susedne grupe. Takođe, lako smo se prošetali do četvrtfinala i onda je sledio malo teži posao. Onda je stigao Brazil. Nismo znali kako one igraju, nisu uopšte Evropljanke. Drugačiji stil igre, brze su mnogo. I naš stil igre je brz, ali nismo navikle da igramo s toliko jakim igračicama. Vodile smo na početku, mnogo smo lako ušle u utakmicu i moralo je to da nam se vrati. Ali, hvala Bogu, priveli smo lepo kraju i uspeli smo na polufinale protiv Francuske domaćina. Njihov teren, njihova publika, njihove sudije, delnično. Svakako, pošto je Francuska, protiv Brazila smo odigrali tešku utakmicu i išlo nas je, protiv Francuske, kako kažem, ništa nismo mogli da ubacimo i to nam se nekako obilo od glavu. Pokušali smo na prelomi meč, ali nismo uspele, jednostavno podlegli smo tom pritisku domaćina. Nažalost, taj poraz nas je koštao borbe za zlatnu medalju. I onda smo došli priliku da se borimo sa favorizovanim Mađaricama koje su do tada slovile na papiru za jednog od favorita za osvajanje turnira. Međutim, 43 razlike u borbi za 3. mesto našu korist govore mnogo o tome koliko je razlika u kvalitetu bila. Mi smo ih dobili 42 i to nam je još teže palo jer velika je razlika. Odnosno, i shvatili smo da smo trebali da se nađemo u tom finalu, makar i protiv te Nemačke. A i Mađarska inače ima dobru košarku što se tiče evropskih prvenstava i onda nije nam bilo lako, ali kad smo ušli u utakmicu znali smo da to. Otuda i ostaje mali žal za neostvarenim finalom. Možda smo mogli i više, da smo bili pametniji u tom trenutku sa Francuskom, ali to nije bio samo do nas, taj neuspeh protiv njih. Koliko su učenice Sportske gimnazije bile ubedljive u Limožu, govori i podatak da je igračica iz redova našeg tima zavredila mesto u idealnoj 5-orci šampionata. Pa stvarno jedno veliko priznanje za mene, ponosna sam pre svega na svoje saigračice jer bez njih ovu nagradu ne bih dobila. Mislim, biti najbolji u svetu, najboljih 5 je svakako veliko priznanje i mnogo mi je drago zbog toga. Nisu učenice Sportske gimnazije bile jedini predstavnik našeg školskog sporta na svetskom prvenstvu u Francuskoj. Pored njih, ime Srbije su nosili i košarkaši prve niške gimnazije Stevan Sremac. želela bi i njima da čestitam, oni su bili šesti, nisu imali sreće, u četvrtfinalu su dobili Tursku koji su branili titulu, tako da nisu uspeli da se plasiraju dalje, ali oni su mnogo dobri. I ovim putem bih htjela da pozdravim naše Nišle i velik pozdrav od Sportske gimnazije za Nišku gimnaziju. Nema dečijeg sajma bez školskog sporta i ove godine štand Saveza za školski sport bio je među najposećenijima. Ovo je 4. godina da Savez za školski sport učestvuje na dečijem sajmu. Naravno, uvijek koristimo priliku da promovišemo svoje aktivnosti. Moram da napomenem da se Savez bavi organizacijom školskih sportskih takmičenja već 45 godina, a danas imamo razne projekte i aktivnosti kao što su đak reporter, zdravo rastimo, igram ferma terena, što govori da Savez nije rezervisan samo za sport, nego i za druge oblasti u kome se djeca razvijaju. Gosti Saveza za školski sport bili su i đaci reporteri. Dobar dan, ja sam Natalia Milosavljević, učenica osnovne škole Veselina Masleše i učenica novinarske sekcije. Sa nama je Katarina Pešterac iz osnovne škole Veselina Masleše i također sam učesnik školske sekcije za novinare. Nalazimo se na dečijem sajmu, da li si prvi put? Da, nismo bili pre na sajmu, ali smo imali i pre smo sarađivali sa Sanjom Ugrin i Urošim Savićem. Kakvi su utisci? Pa zadovoljni smo, utisci su pozitivni i ne znam, zadovoljni smo uglavnom. Za školski sport, đak reporter, odjavljujemo se sa dečijeg sajma. Savez za školski sport Srbije je u ovoj školskoj godini podržao projekat Igram fer i van terena. Ono što je bila samo teorija u prvom polugodištu, sada se ogleda u praksi. Danas smo posebno ponosni, zato što projekat koji je počeo oktobra prošle godine, danas vidimo njegov pun smisao ovdje. Dakle, deca su tokom 6 meseci učila sa svojim nastavnicima, stručnim saradnicima. Bili su poznati gosti, promoteri, sportisti, Vladimir Grbić, Nataša Kovačević, Branka Luković i tako dalje, da ne nabrajam. Učili su o fair playu, ko je pravi navijač, kako se navija, kako se ponaša na terenu i van njega. A danas je ovo završno takmičenje, 10 škola koje učestvuju u ovom projektu. I posebno moram da istaknem da su tu naši drugari iz specijalne osnovne škole Miloje Pavlović, koji su članovi, deo sastavni svih ovih ekipa. Takmičenje je vrlo zanimljivo, zato što se dobija 1 poen za sportski rezultat, ali se dobija i 1 poen ravnopravno i za navijanje. Postoji mogućnost da ukoliko neko pobedi na terenu, da navijači protivničke ekipe budu bolji i da bude nerešeno. Onda se izvode 11-terci. Sljedeće čekaju nas nova uzbuđenja, sledi završeno takmičenje u odbojci, nazvali smo ga simbolički ekipa iz kraja. Ekipu će sačinjavati 3 devojčice, 1 dečak, 1 nastavnik i 1 roditelj. Pozivamo vas da dođete, da uživamo svi zajedno. Dakle, bit će jako zanimljivo. Hteli smo da prosto okupimo celu zajednicu, da tu budu svi predstavnici, da se družimo i da pošaljemo jednu drugačiju sliku, ja bih rekao, Srbije. Da ovde postoji neko ko će doći za par godina na sportske terene i ko će predstaviti Srbiju kao pravi navijači, navijači koji navijaju u duhu fair playa. Šampion nije samo onaj ko pobeđuje, ko je spretan sa loptom i ko ima veliku zbirku trofeja. Šampion je i navijač koji zna da bodri svoj tim, koji poštuje rivala i sudiju. Na ovom takmičenju ekipu čine i igrači i navijači. Svačiji trud se računa. Od 10 škola učesnica ovog projekta do polufinala takmičenja stigle su osnovne škole France Prešern i Kosta Abrašević sa jedne i škole Jajinci i Zmaj Jovan Jovanović sa druge. Zahvaljujući glasnijim i raspevanijim navijačima, ali i efikasnijoj igri na terenu, finale su zaslužili učenici Koste i Zmaja. I jedni i drugi imaju navijače za primer. A šta sve čini jednog dobrog navijača? Pa mora prvo da zna da navija. Treba da viče, da nauči neke pesmice, da peva u ritmu. Da, napravio neke plakate. Da ima zastavu i da ima igrače. I da peva. Mi smo zmajevi, najjači smo najjači. Mi smo zmajevi, najjači smo najjači. Mi smo zmajevi, najjači smo najjači. Pevanje. Fair play. A kako? Da, da tapšu kada neko drugi da go od protivnika. Fair play sa svemu. Glasovci, najjači smo najjači. Mi smo glasovci, najjači smo najjači. Mi smo glasovci, najjači smo najjači. Mi smo glasovci, najjači smo najjači. Finale u kojem su se srela dva najfair tima donelo je mnogo neizvesnosti, puno lepih poteza, sjajnog navijanja. Ali jedna ekipa mora da pobedi. I kada se sve sabere, golovi, pevanje, aplaudiranje, transparenti, fair play prema sudijama i rivalu, pobednik je škola Kosta Abrašević. Svi zajedno da podignete metar, ja vam čestitam. Igrali smo fair play i svima čestitam na uspehu koji su zaradili. Dobro smo igrali, navijači su bili super i ne znam šta da kažem, dobri protivnici su bili, jaki su, potrudili smo se i tako. Bilo je dobro, navijali smo, ali da nismo imali dobre igrače ne bi ništa mi pomogli, nego smo bili dobri pa smo se udružili i zbog toga smo i pobedili. Svi smo igrali fair i navijači su isto. Da, navijali, niko nije vikao u, a svi smo navijali za druge i za sebe. Školska međuokružna takmičenja u malom fudbalu su završena. Coca-Cola Kup odigran je u Subotici, Šapcu, Zrenjaninu, Nišu, Vranju te Čačku i Smederevu. Na redu je državno prvenstvo koje će se sredinom i krajem maja održati u Brzeću. Sva ova takmičenja održavaju se pod pokroviteljstvom Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva omladine i sporta i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Međutim, uspeli smo da se dogovorimo, povežemo, potpišemo ugovore sa velikim sponzorom koji prati sva ova takmičenja i od toga naziv Coca-Cola Kup, državno prvenstvo. Znači, kompanija Coca-Cola je naš poslovni partner.